Ja sam Neša Paunović. Drago mi je, Nešo. Ja sumnjam... Vi ste onaj koji ste našli... Ja sam onaj loši. Ja sam onaj loši. Zašto loši? Pa, ovde ko me vidi, odmah je reakcija. I policija, i vatrogasci... Pa vi ste tu radili važnu stvar, našli ste čovjeka tu, zar ne? Pa jeste, i Turci su mi zahvalili za tome, bit ćemo braća i tako dalje. Ali, evo, ja vam želim uspeh, ja ne mogu da proću. Sada ovde? Pa, ja sam bio na stanici, spremna je lokomotiva, da dođe da preuzme nekoliko cisterni. Dobro. E, to je sad enigma koliko cisterni. Juče je rečeno, treba 8-9 da se prebace do Niša. Samo 6 je dozvolio tužilac, ostale ne, jer nešto imaju nekakve probleme. Piroćanci pričaju da su još neke isturile, tako da vrag bi znao. Oni se ponašaju prema meni kao da sam ja neki špijun, neko ko hoće nešto da uradi što je protiv naroda i države. A ja to ne radim već 44 godine naprotiv. Vaša je obaveza da informišete građane i Pirota i Srbije i vi ste to dobro radili. Sada ako to nekome smeta, ako želi nešto da sakrije, to je njihova odgovornost, nije vaša. Ne, ali pogledajte, oni kažu da je opasno, a niko nema. Apsolutno ništa zaštitno na sebi. Da, vidim, da. Evo, ja vam želim uspeh, izvolite, probajte kao republički poslanik. Koga ima tu od nadležnosti? Pa ovo je dežurni policajac ovde, a tamo su svi. Tamo su svi. Ali koliko sam ja njega uspeo da razumem, neću vam dozvoliti da... Da, morat ćemo nazad očigledno, jer... Ono što sam rekao, ovo su republički poslanici, tako... Ali bez obzira na to... Zabrana važi za sve očigledno. Srđane, dođi u razredu da se upoznao sa republičkim poslanicima. Dobar dan. I da vidimo sa zašto i kako ne možemo dalje. Kako može bez nekem snimanja, ne. Pa što? Pa... Kod koga se bojite? Dajte vaš posao tu, šta se spori? Šta se dešava sad tu? Čuli ste već. Pa ne, nisam, ja sam sad došao da vidim tu ko je tu sad. Glavni ispred nadležnih koji možda nas informiše šta se dešava, dok li se stiglo, šta je se vodilo. Sve informacije dobit ćete od koga? Od medije i od... A mediji su sa nama tu, evo. Preskačujemo jedan korak, mediji su odmah tu sa nama. Možemo da prođemo? Ne, zabranjujem vršiti uviđaj, tako da zabranjujem pristup. Dobro, a sad jedno hipotetičko pitanje. Ako odemo do staničenja da vidimo one otkačene cisterne, to možemo, jel tako? Možete, samo ne možete ovde da prođete, morate za X. A ko vrši uđe? Ekipa slušna za... Tu je javni tužilac. Da. Tu su još neki stručna lica iz Beograda. Evo, pošto kaže moj prijatelj da ja znam. Ono što znam je nedovoljno. Vi ste republički poslanik. Vas je narod birao. Vi bi trebalo narodu da kažete. Vaša obaveza je da narodu kažete. Ajde, izvolite, prođite. Ja sam došao, hoću da mi kažu što se dešava ovde. Prosto, došao sam na poziv građana Pirota, građana Srbije. Ljudi su čak u slivu Južne Morave uplašeni što se dešava, čak su neke opštine izdale saopštenja. A to šta mediji prikazuju, vratno ono što mogu. A ja hoću da se upoznam ovde jer to je moja obaveza i mora neko da mi kaže što se dešava. Tako da, ili zovite vi, ili ću da idem ja. Možete se obratiti. I uopštinu sam zvao, Vladana Vasija se kontaktirao, on nije mogao da nas primi, kaže da ima nekih svojih drugih obaveza. Na kraju krajeva nije ovo ni problem opštine, ovo je državni problem. Tako da tu nema neke prevelike odgovornosti za stanje pruge i opasnih materija koje se prevoze. Nema neke velike nadležnosti opštine tu. Osim što je vjerojatno sad imaju krizni štab, pa u tom smislu, inače, njihove odgovornosti tu nema ni za stanje pruge, ni to što se sprovodi, šta se prevozi ovde. Niti da su se podigli vagoni, da li su, koliko ima tu vagoni? Pa dajte neko da pričam za njih, ću ja idem tamo. E, možete vi radio vezom da pitate? Ja, onda se dogovorimo. Ako može, ako ne može, onda mi ćemo direktno. Da kontaktiramo nadležne, ali... E, možete radio vezom da pitate, a kažete da je došao republički poslanik? Dva. Samo toliko. Ko je komandir na licu mesta da razgovaramo sa njim? Komandir je stanica. Pa dobro, daj da ga čujemo. Stavite da stanice, pa...
Ajde, šta vi sad radite ovdje, ne dozvoljavate da on priđe, šta, ne razumijem, šta je sad, šta se, tamo se nešto dešava, šta se radi tamo? Znači se uđe. Kako uđe, 5 dana je prošlo. 5 koliko treba toliko? Jel su pomerene cisterne ili još to je? Kad se završi uđe, možete vidjeti.